U Srbiji je tabloid, Stara planina, fantastična atmosfera, gotovo tableo. I pogledajte, vidi sada ovo rekreiranje. Koleginice Milice, da li se ovo ljudi rekreiraju, šta radimo? Pa šta bi se radilo na planini? Rekreiraju, vesele, raduju, uživaju u snegu, u skijanju, u ambijentu, u društvu. Ovo je samo dokaz da ko zna da se raduje, uvek ima čemu da se raduje. Ti i ja volimo da putujemo leti, ali evo razlog da se družimo i zimi. Stara planina, jel tako? Kako ti se sviđa destinacija? Mislim, znaš, jako je dobar švedski sto. I kako sad ja da smršam na tolike kalorije? Šta bi mi ti preporučila? Da doručkuješ kao što si danas doručkovao, ali da posle toga džuskaš ovako kao ja i da se popnemo zajedno na stazu i jedno tako 10 puta, da bi mogao da lepo ručaš. Kolega, novinar, portal, jel tako? Jeste, Stara planina info. Kaži mi, je li ovde Vojvođana dolazili? Ja sam čuo da ima dosta Vojvođana, Vojvođanki. Da. I Vojvođana i Vojvođanki, one obožavaju ove planine. Jer je u Vojvodini sve ravno, jel tako? I sad da nešto priznaš, voditelja tabloida si slikao paparacu fotografije. Nadam se da nećeš prodati tabloidima i da me nećeš izdati. Imaš par paparacu fotografija. Ko da više, fotografije su njegove. Kaži mi, molim te, ima li tabloidnih momenata ovde, šta bi ti izvukao kao tabloidni momenat, sem što si me slikao ilegalno u spa centru i nadam se da nećeš prodati tabloidima. Osim što Filipović skače, to jest ti, ja, tu si Milica Burcec, naša divna koleginica koja skače na ovih hladnoći, tu je Kujundžić, naš divan kolega koji takođe negde uživa na ovom snegu, tu ste i vi, tu si časopis i tabloidi, njih ne zanimamo. Srećam. I kako trošimo kalorije, Guliću? Jel džuskamo? Alkohol, neko bez rukavica, neko sa rukavicama, tebi je lakše. Ti publikuješ igra, na društvenim mrežama. Ćao, DJ. Evo DJ-a. Ja sam od južne pruge očekivao malo nešto i ćirilice. Pušta li se ćirilica na ovakvim događajima ili si se odlučio kao DJ za ovakav program? Pa, s obzirom da je fina atmosfera, dobrija i lepi ljudi, moram reći, verujem da će biti kasnije nešto. Šta može da prođe, a da je domaće u ovakvom programu kad ti animiraš skijaše i moram da kažem da si odličan DJ, posle ću ti dozvoliti da pojačaš, ali sad moramo zbog zvuka. Kaži mi, molim te, šta najviše ljudi vole od muzike da slušaju? Pa naravno, tu se svrsta komercijala generalno, ali uvek dobro prolaza domaće muzike, ekciju, pop rock, prerade i tako dalje, i tako dalje. Evo kratko, brzo kolega da nam kaže šta se zbiva, ovo je sad najtemperamentniji deo događanja. Ovo je sad jedan najuzbudljiviji deo događaja zato što imamo takmičenje novinara u kuglanju na snegu, jedna nova disciplina koju smo izmislili, imamo zatim košarku na snegu i ko bude najbolji od novinara dobit će šta? Pa skija naravno, šta će nego da skija ovde. Pa više nego dobra nagrada. Kaži mi kako su se novinari pokazali ovako kao takmičari, ima li naša profesija kondicije? Pa mislim da ima kondicije, ali nije baš ova najbolja disciplina. Ovde ima neko vruće vino i rakije, mislim da tu ima mnogo više kondicije nego na ovom kuglanju, ali
za sada pokazuju da ovi novinari koji prate ovaj turizam i automobilizam da imaju talenta i za kuglenje. Da li novinari pokad popiju zbog one hokejeve pijem da zaboravim ovu situaciju u medijima? Kakav je tvoj stav? Mislim da ovde ima nekih novinara koji upravo to i rade, ali ovde na Staroj planini svi će zapamtiti šta se dešavalo. I sad bi te molio, možeš za kraj da pozdraviš gledaoce Radio Televizije Vojvodine emisije Tabloid, jer si sjajan komentator. Ako ništa, uživao sam slušajući kako ti to dobro i dinamično komentariš. Ja sam uživao s ovim gospodinom i na BK televiziji i uživao sam na svakoj televiziji gde je bio i jedan veliki, veliki pozdrav za gledaoce TV Vojvodine i naravno jedne od omiljenih mojih emisija Tabloid. I ja te molim, možeš komodno da komentarišeš, a mi ćemo te snimiti kako to dobro radiš. Pa se vidimo, večeras je dobra žurka. Hvala. Ali sad ovde imamo jedan specijalistu sa 6 oborenih iz prvog, jer ovo prvi ili drugi? Drugi! Prvi prošli se. Za sada Aleksandar sa RTS-a vodi, je tako? Imenjače, sa RTS-a, da čestitam. Dobio si skije? Nisam dobio, osvojio sam. Kako si ih osvojio? U takmičenju. Bila je ozbiljna konkurencija. Kuglali smo na snegu, to mi je prvi put u životu. Kuglao sam ovako, ali na snegu nisam. I imali smo neku improvizanu košarku sa nekim malim lopticama i tako. Odmah brzo analize stanja u srpskom novinarstvu kad je u pitanju sport i rekreacija. Kako se srpski novinari ponašaju na Staroj planini? Jesu raspoloženi, su željni sporta i razonode? A mi generalno novinari, mi smo jedna posebna grupacija ljudi koja nigde ne ide na put, a da ne nosi pun kofer raspoloženja. Tako da nema veze da li je to Stara planina ili Nova planina ili bilo gde. Mi smo uvijek raspoloženi, spremni za svaku avanturu, za druženje, za dobru atmosferu i da napravimo gde toga nema. Ti si dugogodišnji urednik jutarnjeg programa, čovjek koji jako dobro poznaje Srbiju. Da li mi tu našu Srbiju treba malo bolje da upoznamo? Evo ja prvi put posle... Uopšte nisam bio u ovim krajevima, znači, ono, 20 godina emisije Tabloid, ja prvi put sam u ovom delu Srbije. Šta bi ti preporučio meni, šta je najinteresantnije tebi bilo ovako, a da ima jedan tabloidan element? Sad zaboravi da si urednik u informativnom političkom programu, treba mi tabloidni element za emisiju Tabloid. Zaboravit ću, postavio si mi lepo pitanje, a ja ću da ti napravim još lepši šlagvort. Pored toga što sam novinar i urednik, ja sam lovac. I zahvaljujući lovu, upoznao sam jako dobro svoju zemlju i posebno sam ponosan na to. I zameram svima koji su videli Berlin, Pariz, London, a nisu Staru planinu. Lala iz Novog Sada, ja jako retko vidim sneg od kako su ove ozonske rupe, ali izgleda ovo mesto Stara planina gde smo da je sneg stalno, kao i ovaj lep vazduh, jel sam ja u pravu ovde, baš sneg. Pa izgleda, valjda ova visina i uopšte osobeno Stare planine je da zimi drži nisku temperaturu. I to snega što padne, bar koliko ja znam, uspije da se održi. Vidjet ćemo kako će biti ova zima. I kažite mi za kraj vožnja džipom, jer mora da bude adrenalinsk. Da li mora malo da se uplašim, da li mora malo adrenalin da skoči, pritisak da se poveća i bubrege da čuvam? Ili ste nežni, vaša ekipa? Pokušavamo da bezbedno prođemo kroz teška mesta. Mi smo se prilično svikli na taj ambijent i ne skače nam toliko adrenalin kao prijateljima koji se prvi put pojave na tom terenu. A što se tiče bubrega, tu svakako treba se plašiti da kamenčić ne krene baš ovde, ali to je neminovno. Na vrhu smo Srbije. Mi smo na krovu Srbije. Na krovu. Ali možemo i da kažemo da je to vrh, a u svakom slučaju ravan je krov i to je možda ta neka spona sa mirnom i ravnom Vojvodinom. U svakom slučaju na 1470 metara smo nadmorske visine, ali sve je ovde nekako mirno, toplo, fino i ravno. Bar na tom krovu, da kažem, Srbije smo u nekom miru i svi smo veseli, što je jako bitno. Pristupne saobraćajnice, da kažem, i puteve sa autoputa sređujemo, jer prosto putevi nas spajaju, kao i
mostovi. Ovde nema potrebe za mostovima, ali možda i taj neki vazdušni most postoji između Srbije, svuda može da se dođe do Stare planine i helikopterom. Pa što da ne? Tako da jeste, mirno je i zagarantovana je diskrecija. E, to što je jako bitno. Znači, nema šanse da ja uđem, na primjer, u spa da me slika paparaco. Mada me par kolega slikalo. Ima, zato što ti mnogo paparaca poznaješ i mnogo ljudi iz tvoje branše, tako, a i poznata je, nije mala stvar uraditi emisije kao što si ih ti uradio. Mi smo prijatelji, pa zato ja ne persiram, ali u svakom slučaju i drago mi je da imam sada priliku i zvaničnu, da kažem zvanično, nezvanično, da je na ovaj način baš ovde pravimo ovakve intervjue. Ali opet i dalje smo, i to će biti do kraja, znači, krov Srbije, cele Srbije, a i ostalih. Svi su dobrodošli, ljudi iz inostranstva isto dolaze, tako da skoro iz svih zemalja Evrope, tako da prosto idemo, družimo se i normalno je da se razvijaju ljubavne veze i vezice. Novčanik protiv tranzicije, znači, ovo je da li prolazimo u Evropskoj uniji poglavlja ili ne prolazimo, i ovo je protiv lopova u Srbiji, znači zakačite ovo i borite se protiv lopova. I da li je to vaš tabloidni proizvod koji najviše kupuju pevači, pevačice, zvezde, zvezdice, granda, rock muzičari? Da li je to istina što sam ja čuo? Jedna pevačica, sad neću da vam kažem koja iz vašeg grada, mi je rekla da njoj služi kad naplaćuje tezgi. Tako je. U pravu ste. Dosta se taj proizvod prodaje, upravo zbog tog lanca koji može sam po sebi da bude modni detalj, i u momentu kada se novčanik ne vidi da je u džepu i ta kopča da je na kaišu, tako da je jedan od vrlo interesantnih naših proizvoda. Oliver, ja inače vičem mnogo, to je zaista neko do sada nije izmislio to. Da. Jeste, dodatni karabinjer na tom lancu, na toj kopči, je nešto što priručno može služi brzom kačenju ključa ili još jednoj dodatnoj sigurnosti pored kačenja na kaiš, doprinosi kačenju i na gajci pantalona. Kao što vidite, para u novčaniku nema, jer novinari u Srbiji već kako žive. Para, naravno, tek trebamo da zaradimo. Dalibore, kažu, ako uzmem, ovo dođe kao i stimulans, i afrodizijak, je li tako? Kažu, a Bog mi, jeste tako kažu, ali probali smo više puta, deluje. A opet kažu, ako pojedeš ovu kobasicu, moraš odmah da zaliješ, ovo jedno malo parčence, moraš da zaliješ sa špricerom, je li to tako? Špricerom ili nekim crnim dobrim vinom, tako da ona je suhobesni proizvod, tako da traži dosta pića. Ele, u pitanju je pirotska peglana. Šta mu to znači peglana? Upravo tako, pirotska peglana, ja mogu da kažem, jedan od najkvalitetnijih suhomesnatih proizvoda, sušen na vazduhu, bez dima, bez termičke obrade, prirodni začini, bez konzervansa, aditiva. Jako je ljuta. Da li je to tačno da je afrodizijak? Da, ako to pojedete i približite se nekoj ženi, da postajete Romeo? Pa ja mislim da trebalo bi da probamo, ovde ipak je hotel i možemo da probamo večeras, da li nekako deluje. Mislite da deluje afrodizijski? Evo da predstavimo, dakle, moje drage koleginice, Vesna, kaži našim gledocima odakle dolaziš. Vesna iz politike, iz revijalnih izdanja. Kako ti se sviđa na Staroj planini? Jesmo mi mladi na Staroj planini? Ne da smo mladi, nego smo postali još mlađica. Dečica, evo. Koleginice, vi vredno radite. Ovo je bio paparaco trenutak. Predstavite se našim gledocima. Gordana Nešković-Lopičić, ja mislim da su to gledoci, možda ako gledaš Žikino Šarenicu, već zapazili. Radimo reportaže iz turističkih centara Srbije za Žikinu Šarenicu.
Ja moram samo da vam kažem, kolega je jako vredan, vi ste svi vredni. Da, 90% dobro. Ljudi, ali znate što je meni bitno, da se pojavim, veliki pozdrav za Žiku. Ja kad, na primjer, budem u nekoj turističkoj destinaciji, dovoljno je da dođem za švedski sto, da me snimatelj snimi jedan kadar i cela Srbija gleda. I poželi da proba to isto. Poželi to da proba. I s kojom pesmom za kraj da završimo? Ima li neka pesma? Ima. Koja slike pesma? Slike u okru. A nije, to je jako teško za pevanje, nego... Sneg... Rumena. Na to nene! Sneg je opet snežana, a mnogo dana sneli. Sneg je opet snežana, onda kad smo se sreli.